Srem se odvaj kada deli na gornji vinski i donji svinjski. Ova podela jasno upućuje na grane poljoprivrede koje dominiraju u tom delu naše zemlje. I dok se u Donjem Sremu domaćini bave uzgojem belih svinja, protagonista naše priče, meštanin živopisnog sela Kuzmin, nadomak Sremske Mitrovice, gospodin Perica Drezgić, rešio je da iskoči iz te ustaljene prakse i 2007. godine na očevom salašu sa desetak mangulica uskočio je u novu životnu avanturu. Od tada do danas, kao što vidite, mnogo se toga promenilo. Za ovih 12 godina došao sam do blizu 1000 grla, znači preko 960 grla sa malim prasicima. Površina zemljišta je 3 jutra. Trenutno pod salašom je zauzeto jedno jutro. Od samog početka ovu biznis priču naš domaćin gradio je na sigurnim temeljima i salaš je prilagodio novim stanovnicima. Morali smo da uradimo disbarijere, morali smo da uradimo te neke smeštaje za njih. Pa njima u principu više odgovara zima nego leto. Zbog vode, zbog blata, zbog vlažnosti zemljišta, da mogu da riju, da traže gliste, korenje i koje što. One provode zimu na polju bez obzira što za svako grlo ima smeštaj, može da bude pod krovom. Čak neke godine i kad je bilo minus 20 stepeni, jedna uzrugu se skupe i prenoći. Mangulice su se pokazale kao izuzetno otporne životinje, ističe gospodin Perica, jer sem pomoći tokom sve sušnih, gotovo pustinskih leta, nema nikakvih problema. Ipak ono o čemu se stalno razmišlja je kako obezbediti dovoljnu količinu hrane za ovoliki broj grla. Jedu isključivo znači zrno kuruz, zrno žita koje mi uletimo kad imamo vremena, dosta ga natapamo pa skidamo one slojeve koji puštaju klicu, to je najhranjivije definitivno. Imali smo dva jutra bundeva i to im bacamo, pomalo šećerne repe što nakupimo i detelne. Potrebno je veoma mnogo hrane. Definitivno u kuruzi imamo uvid na 1000 grla, treba nam 3 vagona mesečno. A ovaj podatak je još frapantniji kad se uzme u obzir da nije bilo ni predviđeno da farma raste ovim tempom. Jedna situacija na koju nisu mogli da utiču pomrsila je račune. Mi smo dobili lane od ministarstva izvozničku dozvolu i mi smo počeli da izvozimo. Izvezli smo lane preko 300 grla, onda su nam se pojavili neki kupci iz Kanade i još kupaca iz Crne Gore. I mi smo počeli da pripremamo to za njih. Ostavili smo dosta više priplodnih grla krmača, međutim desilo se to što se desilo, granice su zatvorili, pojavila se ta afrička kuga i granice su trenutno zatvorene. Pa smo mi onda bili primorani da još više proširimo tu našu farmu, da napravimo još ti objekata i sad smo na čekanju. A dok se situacija ne razreši, gospodin Perica, naoružan strpljenjem i entuzijazmom, sa članovima svoje porodice nastavlja da obavlja sve poslove, od farmskih do prerade. Mi smo se angažovali i ja i sin baš mnogo oko ovoga i provodimo po ceo dan tu. Ne zbog toga što nemamo para da platimo nekog, nego što ne možemo nikog da nađemo. Znači, osnovni problem je radnik. Radnik neće da ide ni na neke kvalitetnije poslove, a kamoli na salaš gde trebaju čizme. Tako smo se onda opredelili ja i sin na salašu, a Snaja i žena, oni kod kuće, oni rade finije poslove sa prerađevinama. Glavni delikates je kulen. Između ostalog radimo i kobasice, i pršute, i šunke, čvarke, mast, slaninu, znači sve od mangulica imamo. Daleko je mekše meso. Mnogo je protkano sa masti. I daleko je mekše, samim tim dosta je i slađe. S obzirom da su delikatesi od mangulice ponovo popularni, upitali smo našeg vrednog domaćina da li potražnju prati dobra cena. Skuplje su, ali u principu kad bi se sve preračunalo, opet je to na istom. Znači, bela svinja oprasi po 12-13 prasica, mangulica oprasi 4-5. Bela svinja se odgaji za 3 meseca, 3,5 meseca, a mangulici treba godin do godin i po dana da bi bila 110-115 kilo.
Ono što posao čini mnogo lakšim je činjenica da Drezgići ne traže tržište za svoje delikatese, već kupci kucaju na njihova vrata i sve što se proizvede rasproda se doslovno na kućnom pragu. Ni malo slučajno. Mesne proizvode, kulen, kobasicu i sve ostalo, to može da radi svako. I može da proizvodi svako. I svako može da kaže da je i od mangulice, i od ovoga, i od onoga. Ali ovo trenutno što ste vi snimili na Sremskom salažu, to ne može svako da pokaže. Jer to nema. To imamo mi. I malo ko. Zapamtite reči našeg domaćina. Pa kada vas put dovede u Donji Srem, samo izvolite. Vrata Drezgića uvek su širom otvorena za prijatelje i ljubitelje dobrog gurmanskog zalogaja.